bez većih gužvi na graničnom prelazu Gradina. Putnici na ovom prelazu putuju uglavnom iz Francuske i Nemačke. Kažu da su više od 20 sati u kolima. Gužve su i na autoputu, pa su potrebni češći odmori, a čekanje na Gradini od 30 minuta kažu da i nije toliko naporno. Iz Francuske idemo do Istanbula. Na ovoj granici nije velika gužva. Brzo se kreće kolona i zadovoljni smo. Gužvi ima i na autoputu. Od 20 sati smo u kolima. Ne čekamo previše. Za sada 10 minuta. Još toliko dok ne pređemo granicu. Ali imali smo problem na pumpi, gde nisu želeli da prime moju karticu, jer sam iz Turske, dok Srbi uredno mogu da plate svojim karticama. Mislim da to nije u redu. Inače, putujemo u Tursku. Živim u Novom Sadu, krenuli od Novog Sada. Čekam može oko sat, može sat i po vremena. Gde putujete? U Sofiju. Onako poslovno ili privatno? Poslovno. Kakve su inače ovako gužve na autoputevima, jer bilo gužvi dok ste stigli? Da, gužva na autoputu. Na autoputu gužva. A kada ulazite iz Bugarske u Srbiju, jer manje gužve ili ne? Mislim što sad isto gužva. I na ulazu i na izlazu iz zemlje? Da. U ovo vreme da. Na ulazu u Srbiju iz pravca Bugarske zadržavanje je do 30 minuta. Minulog vikenda bile su otvorene dve trake. Gužve na graničnim prelazima nisu ni malo neuobičajena slika tokom letnjih meseci. Trenutno na graničnom prelazu Gradina danas 4 trake su puštene i zadržavanja su do nekih 50 minuta. Minulog vikenda bilo je 7 traka, a zadržavanja su bila nekih sat vremena i 10-15 minuta više od toga. Putnici nemaju previše problema što se tiče samog čekanja, a svakako ukoliko putujete na sajtu Automoto Saveza Srbije možete da pogledate kakva je situacija na svim graničnim prelazima na ulazu i izlazu iz naše zemlje. Najveće gužve nastaju prilikom smene turista kada se osim kolona na izlazu formiraju i kolone na ulazu u Srbiju.